Pozdravljam sve prisutne i drago mi je što je puno željelaca u tolikom broju. Drago mi je što učestvujem u ovom velikom jubileju. Meni je želja puno znači i omogućuje me da postignem ovo u životu što sam postigao do sad. I zbog toga želim svim srcem da čestitam devetogodišnjicu postojanja mog i vaše želje i nadam se da će proslaviti još mnogo ovog tih jubileja. Lijepo se provedite i vidimo se uskoro.